Jutros, nešto pre 7 časova, izbio je veliki požar u Beogradu, u fabrici kartona na Adi Hui. Vatrogasci su odmah izašli na teren i bore se sa vatrenom stihijom, a prema prvim informacijama, u požaru je povređeno najmanje 6 osoba. Na lice mesta hitne pomoći odmah uputila 3 ekipe, a kad je postalo jasno da je situacija veoma ozbiljna, poslate su još 3 ekipe lekara. Svi povređeni su odmah prebačeni na VMA. Intervencija vatrogasaca je u toku, a na terenu je i policija.